Ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić kaže da će u tehničkoj fazi pregovora sa zemljama Evroazijske unije biti reči o kontingentu Fiatovih vozila koja bi mogla biti izvezena na tržište te unije. Gostujući u dnevniku RTS-a, Ljajić je rekao da je važna prepreka otklonjena odlukom Kazahstana da prihvati bescarinski izvoz Fiatovih vozila iz Srbije u zemlje Evroazijske unije. Najava za Fiat je važna za našu privredu, uopšte ističe ministar Ljajić, dodajući da je sporazum veliki faktor za privlačenje stranih investicija. Odgovarajući na pitanje kada bi naša vozila mogla da budu izvezena, ministar je rekao da lopta nije u našem dvorištu. Dvostruko je važno da imamo ovakav sporazum. Prvo, jedna smo od retkih zemalja koja će imati sporazum i sa Evropskom unijom, dakle tržištu 500 miliona ljudi, i imat ćemo sporazum sa 5 zemalja, Ruska federacija, Belorusija, Kazahstan, Kirgizija i Armenija. Kada je reč o broju Fiatovih vozila koja bi mogla da se izvezu, ministar istakao da će o kontingentu vozila biti reči u tehničkoj fazi pregovora. To je preko 180 miliona ljudi, dakle ogromno tržište, šansa za naše privrednike, ogromna važnost u smislu kao faktor privlačenja stranih investitora. Govoreći o turizmu, Ljajić ukazuje da je došlo do porasta broja turista za 13%, a za 14% je zabeležen rast deviznog priliva.